nedelja. Mora, nema tvoji dobro, mora tvoji. Cijela filozofija je da pusti trišu. Dobro.
Koliko ima? 17. Mubim, neki vrijedi 12. Ako je neko izgubio nekakve karte, znači da su nekakve karte, nek se javi ovdje. Да, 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 да
10 minuta do tajma. Ko nije prijavio pobjedu, neka dođe prijaviti. Naš karata, jesi naša prijera, da.